U kozmetičke zahvate. Danas je s nama Slađana Guduraš. Veliki pozdrav, Slađa. Slađa se radila na sebi. Ja nisam bila. Ja sam totalno prirodna. To je jabuka. Iz nekog razloga na to žele da priznaju. Ne vidim što je tu stvar problem. Ja imam nemam problem da kažem da sam operisala grudi, da sam imala korekciju usana i to je to. Da sam radila još nešto, naravno da bih rekla. Tako da zaista ne vidim šta je problem ako neko nešto uradi. Uradila sam pa šta, jesam. Mislim, svako ima svoje mišljenje, ima svoj stav o nečemu. Može da osudi, može da podrži. To mene uopšte ne zanima. Ako me podrži, još bolje. Ako ne, opet njegovo mišljenje, ja ga poštujem. I to je to. Stvarno nemam problem sa tim. Pada pretjerivanja, kao što je malo prije se joj rekao, nisi ipak najgori od sve djeci. Ja ti sam. Gora, ja sam gora. kao što je rekao za ove što su se pojavile i tako to, to svakako, naravno, sve što je umjereno i što je lijepo, naravno, sve ostalo pretjerivanja i tako to, to zaista mislim da je što dobro, kaže ali, evo kad smo kod toga, što znači pretjerivanje? Kad to pređe zapravo tu nekakvu granicu ukusa, dobrog ukusa? Pa znaš kako, ja mislim da svaki normalan čovjek zna kad je granica. Mislim, samo kontrola je najbitnija u svemu. Jednostavno, vjerovatno, postoje određeni poremećaj psihički koji su izazvani možda manjkom samopouzdanja, koji nema granicu, naravno, i onda se dopunjavaju, idu ponovo i ponovo iz početka i mislim da tako dolazi do, do pretjerivanja. Mada, sa jedne strane, ja ne mogu da kažem da razumijem, ali opet kad se ja sjetim, što kaže, se mlada sam uradila i grudi. Sve to? da. mada sam uradila grudi i tad kad sam uradila, odmah sam htjela hoću još veće, pa kad sam uradila usne hoću još veće. I onda naravno su me spriječila u tome da nastavim. I sad sam im zahvalna jer sad vidim da bi to bilo previše. upravo me zanima... kada si odlučila grudi da povećaš? Vjerujem, evo, nisi povećala koju veličinu želiš. I koja je veličina, smijemo znati? Pa smijete, naravno, četvorka je u pitanju. Pa nisam se ja tu mnogo pitala. inače, imala sam veoma strogog i odgovornog doktora koji nije želio uopšte napraviti sa mnom kompromis, nije mi podržavao da sam što god da sam ja rekla, on je rekao to će biti tako ili ti radi na nekom drugom mjestu. Pošto sam ja to radila u Banja Luc, nisam imala mnogo izbora. Onda sam ja prihvatila i tu savjetovao i sve moguće ostalo. Nisam se mnogo nešto razmišljala da kad ću da uradim, hoću, neću. To se jednostavno desilo. Preko noći sam odlučila, hoću. I ne da sam sad bila nezadovoljna malim grudima. Sad ja to, ne znam, nezadovoljna sam, imam kompleks, neću da idem napolje. Nego mi je jednostavno odlučila sam, hir mi bio, hoću da to uradim, da vidim neko iskustvo. Možda će biti bolje kad uradim, ne znam, ni ja. I otišla sam, čak sam otišla autom sama, nisam ni mislila kako će to da se završi na kraju, nisam znala ni za bolove ni ništa. I kad sam uradila, kad sam se probudila iz anestezije, ogromne bolove sam doživjela. To zaista, ko stvarno nije zadovoljan svojim grudima, jedino mu preporučujem. Jer zaista su ogromni bolovi, eventualno neko ko ima visok prag tolerancije. Jer zaista su veliki bolovi, imala sam veoma težak oporavak, imala sam čak i temperaturu 10 dana, nisam se naravno sa svojim autom mogla vratiti kući, došli su po mene i roditeljima nisam bila ni rekla. Kad se sve završilo, onda sam rekla, mama, znaš šta, ja sam uradila grud, kaže ona, pa dobro i bolje što mi nisi rekla prije da se ne sekiram. Super, sine. U to vrijeme radila si u hitnoj pomoći.
Jeste, da. Šta su kolege rekli kada si došla u svoju smjenu? Nemam komentar na ovo. Pitanje svaka čast. Ja sam uradila, zaista niko nije znao i moj plan je bio da nikom ne govorim. Jer to je bila veličina koja se ni ne primjećuje mnogo. Kao što se ne primjećuje ni sada. Svi je blizu si, ali se primjećuje. Oprostite, oči ne slušaju baš ovu. Išla sa tom namjerom, naravno, neću nikom da govorim, radim svog posla i to je to. Međutim, kad sam došla nisam mogla od dragost neke, kao što sam bila zadovoljna, bila sam sva srećna. I onda sam rekla sam jednoj veoma dobroj prijateljici u smjen, pa onda ona rekla nekoj drugoj, pa trećoj. I onda su krenule priče, ono meni za leđa, niko da me pita konkretno. Gledaju kao, jesam, rekao, jesam, nemoj da gledaš, a rekao, to je to. Kada si usne radila? Usne sam radila nakon toga, možda kroz mjesec dana. Šta je to sve evo promijenilo kod tebe? U smislu satisfakcije, a i u smislu recimo nekakvih poboljšanja u nekim drugim segmentima. Možda je bolji ljubavni život, ne znam. Ma nema to veze. Ma ja šta je? Nema veze, zaista. Mislim, onom kome je bitno tako nešto za ljubavni život, mislim, takva osoba mu uopšte nije potrebna. Prvenstveno valjda cijenimo ljude, ono šta su i ko su i karakter i sve ostalo, a izgled je manje bitno. U smislu estetskih zahvata, u smislu estetskih zahvata nije potrebno da neko ima grud, da mu bio tako dalje. Moji drugovi kažu da to utiče dosta na ljubavni život, zato sam pogledala očigledno. Druži se sa pogrešnim ljudima. Očigledno. Ili ti možda nisi još dovoljno upućena? Ne. Ne znam, mislim da to nema nikakav uticaj. Da jednostavno, što se tiče sad da se nešto promijenilo, nije se promijenilo ništa. Onako, ja sam zadovoljnija sobom, sama sobom, ono, kad se pogledam, i to je sav rezultat svega toga. Da, svakako, naravno, ima ljudi koji zapaze te prije i raznoraznih ponuda, ne znam, u smislu posla, gdje je potreban takav izgled, atrakcija i ne znam, tako, i tako dalje. Naravno da ima više ponuda i više zapažanja, toga ne postoji. Hvala Slađe za sada. U nastavku sljede